Kažemo, došlo je vreme, pošto celu emisiju mi to najavljujemo, pa sad neko gleda, neko nije, nema ni veze. Ali evo da vam objavimo o čemu se ovde radi. Šta je ovo u stvari? Šta je u ovoj neuglednoj kesi koja stoji ispred mene? Nalazi se beli luk. Ali kakav beli luk? Morat ću ovo da sklonim, samo na čas da mi ovo ne ispadne. Znači, beli luk koji nije viđen, dr. Ivo Džinović je to donao iz Kazahstana i to je jedini beli luk na svetu koji cveta. Ovo što vidite je cvet na kome se nalaze, pa ne pravi plod, jer kako kaže Ivo, to je viviparan cvet. Dakle, ne radi se o nekom oplođenom cvetu, ali to je cvet belog luka. Da li ste vi ikad videli beli luk da cveta? Niste nikad. I svi misle da beli luk nikad ne cveta, ali postoji ovo što je kao cvet, ajde da kažem uslovno rečeno, viviparan plod, u svakom slučaju ono što doktor planira i što je moguće, evo sad ću vam ja to i pokazati, a to je da se beli luk proizvodi iz arpadžika, neviđeno, nikad doživljeno, nikad pre toga ispričano, slobodno možemo da kažemo beli luk iz arpadžika, evo ga ovde, to je arpadžik belog luka koji se proizvodi na specijalan način, samo ovo se sadi, a iz tog malog arpadžika nastane jedna potpuna glavica kao što je ova. Dakle, to je jedna ekskluzivna stvar iz Kazahstana koja je stigla. Kako će, ovo je već i proklio. Ali u svakom, čen. Dakle, u svakom slučaju interesantno je to da znate, to je, mi vam to kažemo kao atrakciju. Možda nekom i damo ovaj arpadžik, ali to moramo da pitamo doktora da li smemo, pošto on to nešto planira. Ne znam, vidjet ćemo još, možda ga i posadimo kod sebe samo. Ali u svakom slučaju, ako doktor dozvoli, mi ćemo to nekome da damo ko nam se javi posle emisije, ali ako doktor dozvoli. Ovo je dakle nešto što je do sada neviđeno na televiziji, procvetao beli luk. Eto, možda cveta beli luk. Neće se baš cvećere po Beogradu obogatiti od toga, niti ćete to naći, ali interesantno za povrtare. A kad dođe vreme, mi ćemo da objasnimo i zašto je to važno. No, sad, šta je drugo vreme? Vreme, a niko ne bi očekivao, za rasađivanje kupusa. Vi se pitate, da li je ovaj čovjek normalan? Kako da rasađujemo? Gde da rasađujemo? U plastenike? Ne, nego na otvorenom. Rasađivanje kupusa na otvorenom. Sada. U novembru. Zašto? O čemu se radi? Evo jedne naučne priče.